Pozdrav ljudi, Nugato ovdje, dobrodošli u novu epizodu MCSG-u. Danas igram mapi Dion's Breeze. Imam baš nešto ekstra za pričati što se desilo na prošloj epizodi. I zašto se to desilo? Zašto? Šalim se. U redu, ajmo ovako. FPS je užasan i danas, kad sam još prije pokušavao snimit, nisam mogao snimit zbog FPS-a. 1. Okej, 1, 2, ne, 2, kom, okej, hoće li to biti 3 i 4, to je to. Nice, sad mogu napokon krenut na teme. Da vidimo šta ćemo tu dobiti, ništa pametno. E sad, htio bi baš pričat šta se desilo sad, to jest ne sad, ali danas, ovako, i bojim se da to se i više neće događati, pošto po meni je to, ajmo reći, baš i glupo od te današnje, da kažem, djece. Ja sam isto dijete, ali ovo je užas. Znači ovako, igralo se bilo Valley Side i ja lijepo, bio je Maj sa mnom na Skype-u. Riješio sam ih 11 u timu, zamislite, 11 sam ih riješio, u timu, ne, nije u timu, oh my god. Nije u timu, nego sam ih ovako riješio 11 u cijeloj rundi. Ok, i nakon tog, dosta njih je pisao GG, a dosta njih, to jest nije dosta, ali oko dvoje njih je napisao hacker, a jedan je napisao pinger. I ok, nakon što su ih shvatili da nisam hacker, ovaj je napisao kao fucking pinger i nabacio mi je fake dislike na zadnji klip. To jest na 29. epizodu. I to ne razumijem čemu te gluposti, ono, misli da sam hacker i ode mi na YouTube channel i nabaci mi fake dislike, ono, to je po meni sramota, znači. Ali okej. I u biti to da znate da nije, nemam pojma, neki sad užasni hejt, nego da su fake. E tako, pošto da je hejt, stvarno ono ne bi uopće znao zašto, pošto se trudim ko lud na YouTube-u. Nemam pojma, eto, odlučio je tako mi date fake dislike, je 78 fake dislike mi je stavio, 77. Tako nešto. Ali eto, to je njegova stvar, neće sad ispast da ja tu cmizrim za lajkove. Nego ajmo se mi malo prebaciti tu na igru. Tu ima jedan lik, ok, solidne stvari ima i pokušat će da uzeti tu tier 2 koju sam ja već uzeo. I hoće li to biti 5. igrač? Ne, 6. koji je ovo? Da, biće. To je to, ekstra. Šta sam bacio? Neku glupu hranu, šta? Ok, znači danas sam pokušao isto snimit klip i stvarno mi je jako lagalo i nisam imao pojma zašto. I ping i... sad je odličan ping. I ping mi je bio, a i FPS je baš užasan bio, nisam mogao ništa. Jedva sam hodao. Dobro. Znači, hvala vam ljudi na 3700 subscribera. Danas smo došli do te brojke i stvarno sam vam zahvalan. Evo. Ok. Da vidimo. Ok. Da vidimo što će li ovaj momak napraviti. Nadam se da ne dobija region i počinje mi nešto lagati, jedva mrdam miš. I to je užasno. Ako sad ovo ne uspijem snimit, morat ću definitivno restartat kompjuter. Pošto nemam pojma do čeg mi evo sad je malo i net počeo. Ok. Da vidimo. To. Ne! Eto, laguje i nisam mogao ugasit vatru. Ok, ubili smo jednog donor platinuma. Good fight, mate. Da vidimo. Jel to li gore? Nije. Inače bio bi full iron, ali eto, šta se može.
To je jedan lik. I želim ga. Znači dok se pipijam užas mi je nešto FPS. Evo tu je sad baš ono. Užas s tim da igram na lov. Evo sve na lov igram, a FPS je užas. Inače ovaj Demon's Breeze je remake od Breeze Island. To sam još shvatio. Ne sad, malo prije, ali eto možda njih dosta nije znalo. Da, sad ću vam sam pokazati samo da ga probam ubit. Pošto to svaki dan tražite. Okej, neću ići sad njega ganjat. Okej, znači da, F3 i B. I evo što dobite, vi lakše možete vidjeti strel, znači nije nikakav cheat, F3 i B. Deadmatch, lol. Ja i on smo samo. Okej, tim. I da, pitali ste isto kako radim, vidi oće team lik. Pa momak na deadmatchu si. Vidi ga, pa mač imaš. Bro, mač imaš. Okej ljudi. Evo nadam se da ste uživali ovaj novi epizod Minecraft X-a. Evo ovo vas je zanima, znači 1 i 2. Ako vam je sword na 1 i 2, stisnite 1 i 2 u drugom kutu ili gdje god došli, samo gdje je prazno. Znači sad ću vam pokazati. Tu vam je sword. I tu vam je drugi sword koji hoćete duplirati. 1 i 2. I to je to. Ako hoćete spojiti, evo Viper PC Gamer. Snimao sam upravo. Okej, what the fuck. Evo to je Mili. 1 i 2, znači to je to. I ništa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Nadam se da ste uživali i to je to. Pozdrav!